Uvek si jasno govorila da te inspiriše taj, ajde kažemo, turbo folk, ali malo pre si pomenula to tihovanje i to jedno zatišje, a ja sam rekla da si malo prespavala ove dve godine kada se desila ta smena generacije. Ja. Jel slušaš? Možda se zato i desila, možda inače ne bi mogla se desiti. A jel slušaš nekoga od novih izvođača i kako ti se sviđa to? Pa ja volim komercijalnu muziku mnogo. Znači, za tebe je ovo sad što se dešava komercijalna muzika? Pa ono, Crni Cerak je najkomercijalnije što je rap ikada došao, u smislu po popularnosti, a i onako, mnogo, ne znam, mnogo im je pesma, mnogo im je muzika musical, ako mogu tako se izrazim, ali tvrdi su baš tekstovi to, ali ono samo vozi i kao ta saradnja sa Lackojem je stvorila i neke turbo refrene i to što smo naravno mi kao bombe, znaš ono bombe 90-ih, za ovo smo se borili. ali upravo. To je baš bilo, to je uvijek bio nekako naš cilj, to spajanje i to je bio naravno i Djusov cilj pre nas, ali smo mi onda to baš onako u praksi uradili, baš da bude spojeno, ne da bude nekako ili radim narodnjake ili rap, ali ću ja da radim oba, pa smo mi radili rap sa narodnjačkim. Ne samo mi, Napoleon je to radio, znači baš smo, ono, postoje taj postepeni neki, kao, postepena ekspanzija tog spajanja, ali smo mi baš se onako borili za to i nekako i u ovim intelektualnim krugovima gde se kao, gde je naša ekipa to i branila i zastupajući te stavove i kao, da kažeš, ono, obrazlažući zbog čega i to, tako ne samo kroz muzičku praksu i onda posle toga kao kruna tog nekog stila sada što se tiče popularnosti te muzike, po meni dolazi Crni Cerak, fit Lacku, ne kao fit jedna pesma, nego taj njihov zajednički moment je nešto što je, eto, ono stvarno što smo svi zamišljali da će turbo rap da bude.